Londo Đugani i Marko Miljković gostovali su u emisiji Kontra Show na Kurir televiziji gde su komentarisali svoj odnos. Mnogo ih ima, mnogi su pokušavali sve i svašta. Mogu da navedem svako pitanje gde su pokušavali da nas razdvoje. Svaki ružan komentar koji je bio na društvenim mrežama. Moji bliski ljudi znaju dobro ko sam, šta sam i kakav sam ja. Nikada mi nisu sugerisali, niti pokušavali da mi dočaruju da ona nije za mene, niti slično. Nikada mi nisu pričali, znaju da to kod mene ne radi, rekao je Marko Miljković. U emisiji Luna je priznala da su je mediji napadali i da je to veoma teško podnela. Otkad sam se pojavila u realitiju, mediji su me napadali. Krivo mi je što se tada nisam branila. Dobila sam pogrešne savete, a svega je bilo i trebalo da se branim, iskreno je bila Luna. Marko Miljković je naveo da on misli da su i mediji samo pomogli u karijeri. Ona je stvorila mišljenje, ja ne mislim da su je mediji degradirali. Ljudi koji nas vole misle da su nas idealizovali. Mediji su nam samo donali plus. Mi smo još gori nego što oni misle. Dragi moji fanovi, nisu mi tako dobri kao što vi mislite. Mi smo mnogo gori, odgovorio je Marko u svom stilu.